Evo ga, čovjek koji živi u Carišćini. Hoćeš nam se predstaviti? Bošković Mijek. Ti voliš konje? Pa izuzetno i malo više. Aha. A dobro, ovdje ti ne ideš nigde, ono, ne seliš se ko ovi neki. Ne seli malo što petlja, ljudi pričaju ono. Dobro, ovo je jedno malo, obično grlo, nek malo ljudi vide, pokaže ramo ljudima. A koliko imaš? Imam petr konja, a ono je malo među najboljim. A prodaješ li ili? Pa ja, ta je mala, ta lige, to je malo ljubitelj toga i tako. Liza, jel? Ruža. A ruža? Ruža. A dobro, ti drva vučeš s njom. Pa ja, ništa netaknuta, nije ima dvoje žrebadi, to izuzetno mirno i dobra. Ramo. I kako živiš ti ovdje? Pa, finansijski tako i tako, izuzetno mi dobro što si došao da vide prijatelji što ima. Jes, dobro. Da pokažeš Niziru Muratoviću nekom ovo, no, gleda, problema, ajmo. Lepo je grm. Jes. 3,5 godine. I milo mi je ovako da pokažeš ljudima da se nečim bavim i tako. Jes. A dobro, ovaj. Neku zanimaciju, a ti s njim ne. Pričaj mi, koliko imaš sve ovdje u Carišćini? Pa, ne znam koga imam, imam tog ortaka iz Goševa. Uh-huh. Radi u Kragovicu kod Majina, Rivka i Ferani i tako. Uh-huh. Dobri odnosi, tako. Pa, imaš strica Tika? To je tamo malo dobro. Uh-huh. A dobro, ovaj. Ferran. Pa, rekao se mazi Rivka i Ferran. A jesi loženjen? Nisam. Pa šta čekaš, šta? Pa nekako, u te stvari ne idu, evo je, no, mrzno mi to da snimaš. Našao bi se nekako jeboga, lepga jeba u kuću. Pa dobro, a ti stvarno ovdje uživaš? Ja. Imaš li krava? Imam 5-6 krava, jedno 10 konja, vidio si one druge yes. konje. Slikao sam. Ima još 2 kući. Ima još lepše konja, ali... Što na mene malo ovaj Mirno. Milinac i to da je pokažem, to bi se slučajno išli. Milo mi je da dođete ovdje, sratite, kod mene se vazi prijatni, dobro došli gosti. Može, ko ti najviše može... dolazi? A? Ko najviše dolazi? Ali? Pa, ti mi se javljaš, što mi se nisi javio jutros. Pa ja gledam. Bio sam pred kuću, nisi mano ni rukom. Sigurno sam bravo Šipurki. Dvojice se da prošli tamo nisam. Pa, evo, sad smo se javili, sad sam htio da dođem kod tebe. Kad ćeš opet da nam radiš? Pa, brzo ću. Imam lepo šarce od njen unuk. Od 10 dana ranio ga Vuk, tamo je odvojeno, a to je mnogo lepo, mnogo lepše od nje. Uh-huh. Da dođeš i da ga snimaš. Važno. Ja loj, pa da moramo malo i ve, lincure, da pričamo yes. kao ljudi o putevima, yes. nečemu. Ne valim ja ta snimanja, to dobro ti, yes. ovo, to, putevi, ono, to pusti, snaći se to. Yes. Ali uglavnom ti najviše voliš ja, mene najviše veruješ, jel? Pa da ti kažem, dobar si. A nisam možda kao Ferran. Yes. Odemo, ajde. E, dobro. Bih ti imalo mi tu. Nek malo ovdje. Sa novoga se popri na nju. Slijemo, dajmo da pijemo kafu. Neću, nemamo vremena. A ti si iz Goševa, jel? Ja sam Kočević iz Goševa. Pa idemo mi i tamo. Idemo mi u Goševsku rijeku. Moja kuća je na vrh sela gore, pod Giljevom. Pod Smrču gore. Na 4 brata bilo i svi smo tišli za Kragujevac. Stari dvojica su umrli tamo. A ti si od 100? Nisam. Ja sam isto. Kako da se u zastavu u kamionima, 30 godina sam. Aha. A sad si... još 2 godine na penziji sam. A sad si došao malo ovamo, jel? Pa došao malo da čuvam ovce. Dobro. Da promenim. Pa rad... stvarno je ovdje i život. Pa malo me gušilo pluće, pa sam došao malo čisto vazduh. I eto ti vidiš dobro. Pa bolje nego da idem u komunalno. Radim. Bolje je stop. Trebao sam komunalno, ali gušine prašina, sinus yes. i pluće. E, sad si ozdravio. I čuvaš. Sad sam ozdravio. Dobro. Tako dobro. I kako se zoveš? Miloš Kočević. Miloš. E, dobro, Miloš. Aj, pa ćemo drugi put malo dobro. više doći da se vidim. Dobro.